Centar za proizvodnju znanja i veština organizovao je u Sremskim Karlovcima krajem oktobra kamp sa subotičkim srednjoškolcima. Ja se zovem Aleksandar Bošnjak, dolazim iz Sremenske škole u Subotici i nekako ukratko što ja očekujem iz ovog kampa jeste da nekako naučimo, možda prošimo naša znanja na temu interkulturalnost i da se na kraju družimo i to ja mislim da je najbitnije. Jedino možda mađarski jezik što ne znamo svi, ali u suštini nađemo se negde na engleskom, pa tako da onda sporazumemo se, tako da nije problem. Naša gimnazija je dosta uvezana u interkulturu, tako da imam neka saznanja. Kamp organizuje Centar za proizvodnju znanja i veština. Mi već godinama sarađujemo sa OEBS-om, Organizacijom za evropsku bezbednost i saradnju, misijom u Srbiji, i oni podržavaju naše programe sa mladima na kojima mi razvijamo interkulturalne vrednosti, kulturu nenasilja, tolerancije i tako dalje. I projekat Svest je moć je održan u Ekološkom centru Radulovački. Projekat Svest je moć ili Awareness is Power traje već treću godinu. To je projekat koji je naša škola aplicirala, a nosioci projekta su Estonska škola Kilsi. Sa nama su u projektu uključena i Norveška škola, škola iz Španije i iz Rumunije. Projekat je osmišljen da je ekološka tema, ali u njemu su najvažnija deca koje su nosioci svih aktivnosti. Mi nastavnici smo tu da ih podržimo i da im ukažemo na lepe strane svake od tih država. Jedan deo ovog projekta je već realizovan u Španiji i Norveškoj, drugi deo ovdje u Sremskim Karlovcima.